Premijer Srbije i lider Demokratske stranke dr. Zoran Đinđić ubijen je ispred sedišta vlade Srbije 12. marta 2003. godine. Povodom 13. godišnjice od ubistva premijera, članovi opštinskog odbora Demokratske stranke položili su venac na spomen obeležje na trgu u Obrenovcu koji nosi ime premijera. 12. marta 2003. godine je bio tužan dan za Srbiju, od tada do danas mi ovaj datum različito obeležavamo. Na početku nesrećni jer smo izgubili čoveka u koga smo gledali i nadali se da će nam obezbediti sigurniju i izvesniju budućnost. U ovim poslednjim godinama mi taj dat obeležavamo onako ponosni što smo bili njegovi savremenici, što smo ga poznavali, što je vodio u stranku i reorganizovao je 90. godina zajedno sa Borislavom Pekićem i Mićunovićem. I srećni što je Srbija u nekom svom periodu, kratkom periodu istorije, bila na Srbiji, zemlja na dobrom putu. Strašno je da danas neko poredi aktuelnog premijera u ostavci Zorana Đinđića i to ćemo uvek naglašavati. Jedina sličnost između njih dvojice što su u jednom periodu bili premijeri i sve ostalo su ogromne razlike. Zoran Đinđić je u opoziciji bio političar koji je stekao ogromno međunarodno poverenje i to poverenje on trošio kada je postao premijer na najteže teme, otvorio je temu Kosova i temu Republike Srpske. Mnogi misle da je zbog toga izgubio život, a s druge strane Aleksandar Vučić je bio opozicionar koji verovatno samo slučajno nije završio u Hagu, nego je završio kao premijer Republike Srbije. Kada je postao premijer, jednim potpisom je rešio pitanje Kosova, verovatno u sledećem mandatu pokušava da reši i temu Republike Srpske. A što se tiče unutrašnje politike, i tu su ogromne razlike. Zoran Đinđić je 2002. godine krenuo u akciju Srbija na dobrom putu, želeći da kao demokrata razgovara sa svim ljudima koji su željni da čuju koje su namere države i željni da ga kritikuju. On je bio spreman na to. S druge strane, kada pričamo o unutrašnjoj politici Aleksandra Vučića, govorimo o čoveku koji sam donosi odluke, koji se ponaša kao da je ovu zemlju nasledio, eventualno se nekad konsultuje sam sa sobom, ali u svakom slučaju kritike ne trpi. Sećajući se lidera, predsednik opštinskog odbora Demokratske stranke rekao je: osnovne poruke koje nam je Zoran Đinđić slao jeste da se treba boriti za suverenost u politici i da ne treba bežati od težeg puta i nekad plivati uz vodu. Nažalost, ono što se danas dešava u opštini Obrenovac je upravo suprotno toga i posle 15 godina Zorana Đinđića mi smo u prilici da se ponovo borimo za vraćanje građanima Obrenovca onome što im i sleduje. Znači, ne postoji suverenost, nego smo mi postali podanici Beograda i ono što mora da se promeni jeste mora da se vrati vlast Obrenovčanima. S druge strane, problem je i što sadašnja vlast u opštini jedna ne želi da pliva uz vodu, nego se jednostavno pustila zarad očuvanja svojih funkcija i ne radi ništa da vrati vlast onome kome pripada. Zato nam se upravo i dešava ovo što nam se dešava, zato posle dve godine ponovo imamo poplove, zato je Poljane ponovo poplavljeno i ono što će 24. aprila da se promeni jeste upravo to. Vratit ćemo Obrenovac Obrenovčanima i Obrenovac to zaslužuje. Željko Jovetić ovom prilikom dodao je da je 2014. godina bila najteža za Demokratsku stranku. Posle dve godine mi smo dvostruko veći, dvostruko brojniji, mnogo hrabriji i ona poruka koju je on nama usadio da pametniji napuštaju, da pametniji popuštaju, za nas više ne važi. Pored članova stranke, počast premijeru Đinđiću odali su i građani.